Dakle, kako će dođe po hranu? Evo, čovek ide u narodnu kuhinju kao ja i kaži slobodno, kaži. Bolje da se izda novac da mi sami kupujemo hranu. Jer kad su vremenske neprilike, čovek možda bude bolestan, kako će doći do hrane da uzme hranu? I to malo što treba da uzme. I kakva je hrana? I hrana nije uvek ujednačena. Neki put je bolja, neki put je slabija. Eto, toliko imam da kažem. Znači, bolje da daju pare, jer ovo... Bolje da daju pare. Za u buduće. Znači, jesi se... A kuvano jelo kako je? Jelo može da bude neki put i slabije, neki put kao malo bolje, ali opet to nije garancija za nas. Znači, nisi zadovoljan? Nisam baš potpuno zadovoljan. Evo, ovo je iskreno od njega i nadam se da će neko da vidi ovo. Da, ja se isto nadam. Da nam uvažavaju ove naše primedbe. Ja mislim da su to primedbe. Dajte vi nama pare i mi ćemo da kupimo šta hoćemo. Šta hoćemo. A ne vi nama da dajete vi šta vi hoćete. Da. I samo nam daju jabuke, nema ni sokića više. Da, da. Eto toliko. Sve najbolje ti želim. Sve najbolje. Pozdrav.